S-L-O-M. Postavi ja ću sliv. Sunce, petak, klub garaža, sajam. Petak, klub garaža, sajam. Ajde, kaži subota. Klub garaža, petak, sajam. Slom bagra i družina. Daj neke pare na zajem, jer treba mi za užina. Petak, klub garaža, sajam. Slom bagra i družina. Jede mi se užina. Krim, na firmi sa DNK, prva ekipa, košarci, Luciverz, to je to. Nije to to, 10 dinara. Bez guma, bez guma. Je Pierre Esparis, vi... Je pourrais stopper Jacob. Mais j'en ai un fouillé, ça va. À 200 dinars, on va voir ce monde. Non, 200 dinars. 200 dinars. 200 dinars. Moi, 190. 150. Prodot. Ne može. Inspiraciju za najbolje rečenice, dođi da vidiš moj svet, nisam kao...